Psalam 142. Glasom svojim ka Gospodu vičem, glasom svojim Gospodu se molim. Izlivam pred njim moljenje svoje, tugu svoju pred njim kazujem. Kad iznemogne u meni duh moj, ti znaš stazu moju, na putu kojom hodim, sakriše mi zamku. Pogledam nadesno i vidim da me niko ne zna, nestade mi utočišta, niko ne mari za dušu moju. Vičem k tebi, Gospode, velim, ti si utočište moje, dio moj na zemlji živih. Čuj tužnjavu moju, jer se mučim veoma. Izbavi me od onih koji me gone, jer su jači od mene. Izvedi iz tamnice dušu moju da slavim ime tvoje. O kome me će se skupiti pravednici, kad mi učiniš dobro?